Zdravite youtuberi i youtuberke, evo mene ponovo i kao što vidite po naslovu danas ću pričati o svemu i svačemu, to se baš svemu i svačemu par stvari. I snimio sam klip pitanje i odgovori, tako da nemojte da brinete, izbaću ga sutra ili prekosutra, znam da dosta vas čeka to. Znači, pošto došlo je dosta novih subscribera, jako nisam pravio klip, znači stvarno svima želim da se zahvalim koji su, ne znam, šerovali ove klipove, lajkovali, komentovali, hvala na svemu. Za ove nove subscribere zovem se Aleksandar Vuksavljević, 92. sam godište, idem u teretanu oko 2,5 godine. I za te neke 2 godine uspio sam sugojim 20 kila, znači došao sam sa 60 na 80 kila, trenutno je 75, ali to je zbog nekih ličnih problema. Čućete posle zašto. Znači, hvala što ste se subscribe-ali, ponovo se vraćam, krećem, ponovo pravim klipove, gledat ću da pravim 2 do 3 klipa nedeljno, u najgorem slučaju jedan, to baš u najgorem slučaju, znači hoću ponovo budem aktivan kao što sam pre bio. Tako da, ljudi, ne znam što kažem, uživajte. Kao što vidite po naslovu, idem na takmičenje u powerliftingu, to nije powerlifting nego push-pull takmičenje, to je deo tog takmičenja, znači takmiču se u benchu i mrtvom. Neću se takmičiti u čučnju zato što nemam patike i nije mi dovoljno jak čučnji da bi sad nešto radio. I nemojte da očekujete neke sad spektakularne kilaže što se tiče mene, pošto ja spremam se tek 3 nedelje. Znači ne mogu, i oslo mi još nekih mjesec dana, tako ne mogu ništa dobro da uradim. Vidjet ću da mi total bude 250, znači 100 na benchu, 150 na mrtvom, ako uspijem više bit ću odlično, bit ću presrećan. Tako da vidjet ćemo šta će biti od toga. Također promenio sam naravno i trening, znači počeo sam da radim shake, ali sam prebacio, uzeo sam da radim neki drugi trening, zato što shake je preveliki mali intenzitet, mali su posto od ovog max i sad sam počeo radim program gde radim prilike od 90 do 98% od svog maksa, znači da naguram što više. Isto će biti problem, morat ću da počnem da vežbam, radim bench sa pauzom, znači spustim, zadržim dole i onda guram, pošto tako će biti takmičenje, čekam se da mi oni kažu. Da, za ovo takmičenje želim da se zahvalim Vesku koji ima kanal, mislim da se zove Vesko Vloger, izvini ako sam omašio, link će biti ovde negde, vjerojatno ovde. On mi je dao ideju i rekao mi da dođem s takmičenjem, tako da hvala ti Vesko, idite na njegov kanal, subscribeujte se i reći da sam vas i ja poslao. Što je sad i jedan deo klipa, drugi deo klipa jeste, znači u prošlom klipu sam rekao zašto sam smršao, šta mi se sve dešava, zašto ne pravim često klipove. Znači prvo je bilo zbog posla i onda se desilo ovo sa devojkom, znači jasno smo bili zajedno 2 godine i 8 meseci u vezi, onda smo raskinuli, onda je to mene malo upucalo, pa smršao sam i 5 kila, nažalost sada jurim da sugojim. I da, što mislite, da li se takvim u 75 ili u kategoriji od 75 ili u kategoriji od 82 kg, znači pišite u komentima te mislite da ću biti bolji. Desilo mi se to sa devojkom, znači raskinuli smo, malo sam smršao i nije mi bilo stvarno ni do čega, nisam htio da pravim klipove, ono trenirao sam, mnogo sam funkcionisao, stvarno nisam imao želju pravim klipove, a kao što vidite, evo, pravi klip, tako da, znači bolje, znači ono, lepo smo se rastali, dalje se čujemo se, vidimo se, znate kako ti ide se bivša, malo ovo ono, ali nebitno. Znači to je bilo to, eto i vi novi subscribe da znate zašto nisam pravio često klipe, znači svašta mi se izdešavalo u privatnom životu. Ali sad ide dobro, sad imam neke nove ciljeve, tako znači ozbiljnije ću početi se spremam za neko takmičenje u powerliftingu tamo u martu, aprilu, maju, znači to će stvarno biti malo ozbiljnije, to ću juriti neke malo veće brojke. Tako da youtuberi, to bi relativno bilo to za danas. Pogledajte moj stari klip koji će biti ovde ili ovde, to je stara 2 klipa, ovde je All in One Kreatin, ovde ne usvetim koji, nema veze, vidjet ćete. Tako da youtuberi, to je bilo to za danas, hvala vam što ste me gledali, nemojte zaboraviti da komentujete, da šerujete klip, lajkujte, sačkat ću ga lajkujte, znači kliknite na like button, thumbs up. Hvala vam što ste lajkovali, to je bilo to za danas youtuberi, vidimo se sljedećeg puta, bye bye.